kaže, spomene ovaj Ćazima, mislim da je zaista više degutantno da spomenjemo čoveka koji pre svega nije ovde, pogotovo da ga poveži sa mnom, jer zaista nisam imala ništa. Pa nema veze, taj čovjek je bio u tvojoj vagini, pički nije mojoj! Bravo, Marci, sve li vole, bravo. Naravno si povezana sa njim, jer mene jebu tebe je. Vi ste novinari, hvala Bogu, znate svoj posao vrlo dobro da radite, do sada biste svašta nešto našli da sam takva devojka kao što neki ovde pričaju. I samo da vam kažem, pošto sam čula neke komentare, Ćazim, ova devojka je mene upoznala sa mojim bivšim dečkom. Eto, hvala. Hvala. Joj, kako prikrivanje narodu da zamagliš, ne možeš ti prevariti narod, draga moja.